Hteo bih da kažem da ovo vidim kao neki nastavak priče koju sam sa Dverima srpskim započeo i vezano za porodičnu šetnju koja se desila neposredno pre Parade ponosa 10.10.2010. u Beogradu ili ti neposredno pre dolaska Hillary Clinton u Beograd. I da bih hteo da kažem da mi je ovo neuporedivo draža prilika nego ta koja je bila nekako, da kažem, više reaktivna, nego ovo je više neko, ovo vidim kao mnogo bolju priliku, znači kada čovjek preduzima poteze neke proaktivne, nego kao odgovor na nešto što ga tišti, kao što je to tada bilo. I tako da bih zamolio, ono, ako posle, pošto sam relativno ograničen sa vremenom, nažalost, izvinjavam se, ako ne budem sačekao vaše pitanja, da molio bih za razumevanje da ne bude nikakvih pitanja vezana za gej paradu, jer to nema nikakve veze sa porodicom. Sad prvo bih krenuo da kažem u neko kao izlaganje od definicije porodice sa kojom smo sigurno svi imali prilike da se susretnemo još ono u osnovnoj školi, ne znam, ili srednjoj, više sam zaboravio kada se počinje sa učenjem sociologije, to je ona neka, ne znam, ono, da li je to još od marksizma ili od kad, kao da je porodica osnovna ćelija društva. I sad, to je jako figurativno, po meni lepo poređenje, pošto kao društvo koje je jedan složen organizam sastoji se iz tih svojih ćelija i njegovo zdravlje i njegova bolest u suštini počinje od tog ćelijskog nivoa, što je ono, da kažem, u biologiji slučaj sa svim organizmima. I sad, nažalost, ovde kapiram da ste svi porodični ljudi ili već dolazite iz nekih porodica, kad ste već ovde na ovom skupu, i drago vam je što ste članovi porodice, znači svesni ste sa kakvim bolestima se susreće porodica danas i da je to verovatno glavni problem, s obzirom da je to taj kao, pođemo od te definicije, to kao neki osnovni nivo, ta ćelija, osnovna organizma, da je taj problem sa kojim se porodica ovde i sada pričamo, znači isključimo ovde i sada, ne ulazimo u probleme porodice u Francuskoj ili ne znam, ali možemo da generalizujemo čak i na tom nivou, znači kažem na svetskom, da se porodica susreće sa mnogo bolesti i mnogo problema. Sad, zašto je to tako? Ako uzmemo da porodica ima neke, pa to isto sad nije kao neka suvoparna definicija iz sociologije, nego eto kao ja sam nešto malo danas logički razmišljao šta da vam pričam, možete ovde, podelio bi prilično onako laički, nestručno sve te funkcije koje ja obavljam, koje sam u porodici iz koje sam došao primetio da porodica obavlja funkcije, podelio bih na te prosto neke, kažem, fizičke, ne znam, reproduktivne, u smislu ono donošenje na svet novog života i omogućavanje da on preživi. I one druge koje su u suštini možda još i važnije, to su te neke edukativne funkcije. I sad ako posmatramo te funkcije porodice jedne i druge, vidimo da u suštini verovatno one smetaju nekome kao takve. Znači očigledno da ljudi previše ima na planeti i da je neko na taj način sprovodi kontrolu populacije, verovatno. Znači ne samo ugrožavanjem porodice, već i propagandom potpuno drugih načina ponašanja. Pritom ne pričamo o onima koji su se desili 10.10.2010. nego zapravo pričamo o propagandi i potpuno drugih načina ponašanja nekih ljudi koji bi po svojim seksualnim preferencijama mogli da zasnuju porodice iz koje bi mogli da se rode novi ljudi. A sada da pričamo o toj vaspitno-obrazovnoj funkciji. Vaspitan, obrazovan, smeran, moralan čovek očigledno nije dobra jednika potrošačkog društva, tako da to je negde gde ja vidim zašto je porodica napadnuta sa svih strana ovih dana. Sad, to je neko sad teorijski uvod u ono što sam ja hteo zapravo da kažem kao lično iskustvo. Znači, ja, zašto sam to ovako napravio? Ja ne dolazim isto iz stanja mozga svog, znači ne dolazim iz stanja mozga koji je, mislim, jednostavno mislim da sam dovoljno iskren prvo pod jedan prema sebi, pa onda ću biti iskren sad prema svima vama ovde. Ja svoju porodicu nisam planirao, znači oženio sam se zarad, uvek sam posmatrao kao tu, da kažem, instituciju kao braka ovde, posmatrajući je u suštini isto u praksi ovde, posmatrao sam i kao, a šta će mi taj papir i ne znam šta, oženio sam se u vojsci, ja bi dobio neke privilegije koje na kraju nisam ni dobio, ali sam u toj instituciji ostao
zato što sam shvatio kada sam to uradio koliko mi je dobro, ne samo zbog tog papira. I na to sam gledao isto kao neki znak, eto, radio sam to iz lične koristi, a našao sam se u jednoj zajednici u kojoj mi je bilo bolje nego ikada do tada u životu i nastavio sam da budem u toj zajednici. Takođe nisam planirao ni dete, uopšte, iz svih ovih razloga koje sam pobrao, znači isto prilično sebičnih, ono, i mojih i moje supruge, ali i to se eto desilo i na to jednog momenta, kažem, nisam posmatrao, nisam razmatrao uopšte opciju da prekinem nečiji život koji apsolutno nije čovek koji nema nikakve, da kažem, krivice u celoj toj priči i mogu da kažem da mi je i to sada jedno fantastično životno iskustvo bez koga, to su one stvari koje kada čovek ne zna šta se dešava, ne može ni da zna, nije ih osio, ovo ću kažem, kada nije okusio, ne može ni da zna koliko je to fantastično, znači jednostavno vidi i osjeća samo ovu na svojoj koži propagandu koju je izložen sve vreme. Sad zašto je izložen toj propagandi, ja sam izložio neko svoje viđenje, možda će me neko ovde dopuniti, možda će me neko ispraviti, ja ne znam, kažem, u svemu ovome sam prilično nov, niti sam sad nešto, mislim da sam fantastično uspešan u tome, ali eto, kao trudim se, stvarno sve radim od srca i to je neka poruka meni za ovde mlađe ljude koji možda, ako ih ima ovde, vidim devojke mlade, znači ne znam da li ste još uvek zasnovali porodice, ali nemojte se plašiti toga, znači čovjek nikad nije, ili ako jeste, onda nemam šta da vam pričam. Tako da ja bih možda i završio to, sad sam ne htjela pričam o nekim kao, da kažem, konkretnim nedaćama, ono, vezanim za prepreke pred kojima se, koje se postavljaju ovde pred porodicu u Srbiji, onim nekim naj, da kažem, najprizemnijim stvarima od toga da više, ono, nemaš ni slobodne roditelje da ti pomognu, jer i oni rade od toga da ti radiš, od toga da ne možeš ni da ubaciš dete u obdanište, jer ih nema jednostavno dovoljno preko toga da, ne znam, ono, neki finansijski dobro potkovani ljudi gledaju samo svoj interes i kao, ne znam, ne plaćaju pune cene u državnim obdaništima, bla, bla, to su stvarno sve, ono, da kažem, mislim da ću se suzdržati od te kuknjave i da bih samo poručio da mi je jako drago da budem ovde na ovom skupu, da mi je jako drago da znam da postoje ljudi za koje smatram da imaju intelektualne kapacitete, da ovakve stvari, barem u ovom teorijskom delu i ovako na nekim susretima ljudi sprovode u delo, i da se nadam da će u jednog dana biti u prilici da ovoj državi na neki način nametnu to svoje mišljenje, barem po ovom pitanju, jer po meni ovde ne postoji ništa sporno. Ako je čovjek na strani dobro i ako misli dobro drugim ljudima, o ovome bi trebalo da razmišlja na ovaj način na koji razmišljaju organizatori ovog skupa. I samo bi sad bi se vratio na to jednom jako friškom, da kažem, anegdotom koja mi se desila danas kada sam na svoju Facebook stranicu okačio, znači to je sad ta zavisnost od tehnologije, tu možemo da pričamo zaista o zavisnosti od tehnologije, kada sam okačio u nameri da ispromovišem i ovaj skup i svoje gostovanje na njemu, obaveštenje da je li kao gostujem ovde i koja je tema i koja će tema biti mog izlaganja. Javili su se neki momci, ja sad, to je ona, to je ta fantastična lakoća interneta, ono, svako može da ga ima, sa mišljenjima kao, super, super je tema, dobro je to, da, treba pričati o porodici, ali sad upotrebili su jako pogrdne reči vezane za organizaciju skupa, gde dolazimo do toga da potvrđujemo moje reči koje sam rekao na početku, a sad pričamo, da kažem, o nivou Srbije, da je na snazi jako velika antipropaganda jedna, znači, da kažem, negativna propaganda vezana za uopšte pojedince organizacije koje žele se bave ovakvim temama i uopšte za samu temu, jer na samu temu se baca ljaga, znači, bacanjem ljage na ljude koji je potežu u stvari sve vreme, tako da mi imamo ovde apsurdnu situaciju da se, a imao sam prilike sad da pričam sa ljudima sa kojima sam učestvovao u prošlom ovom izlaganju, baš vezano za taj nesretni što su nazvali ljudi kontra miting, ja ne znam čemu život je kontra
Znači, onda, ako je to bio kontramiting smrti, onda je to bio kontramiting smrti, pošto je propagirao život i propagirao je pozitivne vrednosti. Znači, da se to sad dovodi u jednu neku kao čitav niz nekih negativnih i apsurdnih dosta, da kažem, konotacija koje se naravno, u kojoj se naravno ubrajaju fašizam, klerofašizam i ne znam, sve to što već ide, a sad već postoji kao te neki konkretni slučajevi, kamenice u dečijim rukama, pravljenje dece u prestupnike ukoliko pričaju o porodici i porodičnim vrednostima. Tako da, evo, ja bih samo napravio zaključak, pa bi ono, nadam se, sačekao neka pitanja, ono, ako budete imali za mene, i sačekao, ono, više bih volio da slušam izlaganje ostalih dosta, da kažem, stručnih ljudi za izlaganje na ovu temu, a to je da porodica nema alternativu, jer bez porodice nema ni života. Porodica je zaista osnovna ćelija svakog društva i na ovom civilizacijskom nivou, bez obzira koliko su bile udaljene razne civilizacije i koliko različite običaje po drugim pitanjima imali, došli su do porodice prilično slične organizacione ćelije osnovne organizma na ovaj ili onaj način. Sad, pitanje je broj žene i ne znam sad već, to su stvarno u pitanju nijanse, ali život i porodica nemaju alternativu. A svi problemi koji su pred nama ovde danas u Srbiji su u suštini minorni. Zašto je porodica napadnuta sa svih strana ovih dana? Sad, to je neko sad teorijski uvod u ono što sam ja hteo zapravo da kažem kao lično iskustvo. Znači, ja, zašto sam to ovako napravio? Ja ne dolazim isto iz stanja mozga svog, znači ne dolazim iz stanja mozga koji je, mislim, jednostavno mislim da sam dovoljno iskren prvo pod jedan prema sebi, pa onda ću biti iskren sad prema svima vama ovde. Ja svoju porodicu nisam planirao, znači oženio sam se, uvek sam posmatrao kao tu, da kažem, instituciju kao braka ovde, posmatrajući je u suštini isto u praksi ovde, posmatrao sam i kao, a šta će mi taj papir i ne znam šta, oženio sam se u vojsci, ja bih dobio neke privilegije koje na kraju nisam ni dobio, ali sam u toj instituciji ostao zato što sam shvatio, kada sam to uradio, koliko mi je dobro, ne samo zbog tog papira. I na to sam gledao isto kao neki znak, eto, radio sam to iz lične koristi, a našao sam se u jednoj zajednici u kojoj mi je bilo bolje nego ikada do tada u životu i nastavio sam da budem u toj zajednici. Takođe nisam planirao ni dete uopšte, iz svih ovih razloga koje sam pobrao, znači isto prilično sebičnih, ono, i mojih i moje supruge. Ali i to se eto desilo i na to jednog momenta, kažem, nisam posmatrao, nisam razmatrao ošte opciju da prekinem nečiji život koji apsolutno nije čovek koji nema nikakve, da kažem, krivice u celoj toj priči i mogu da kažem da mi je i to sada jedno fantastično životno iskustvo bez koga, to su one stvari koje kada čovek ne zna šta se dešava, ne može ni da zna, nije ih okusio, ovo ću kažem, kada nije okusio, ne može ni da zna koliko je to fantastično, znači jednostavno vidi i osjeća samo ovu na svojoj koži propagandu koju je izložen sve vreme. Sad, zašto je izložen toj propagandi? Ja sam izložio neko svoje viđenje, možda će me neko ovde dopuniti, možda će me neko ispraviti, ja ne znam, kažem, u svemu ovome sam prilično nov, niti sam sad nešto, mislim da sam fantastično uspešan u tome, ali eto, kao, trudim se i stvarno sve radim od srca i to je neka poruka meni za ovde mlađe ljude koji možda, ako ih ima ovde, vidim devojke mlade, znači ne znam da li ste još uvek zasnovali porodice, ali nemojte se plašiti toga, znači čovjek nikad nije, ili ako jeste, onda nemam šta da vam pričam, tako da ja bih možda i završio to, sad sam ne htjela pričam o nekim kao, da kažem, konkretnim nedaćama, vezanim za prepreke pred kojima se, koje se postavljaju ovde pred porodicu u Srbiji, onim nekim naj, da kažem, najprizemnijim stvarima od toga da više, ono, nemaš ni slobodne roditelje da ti pomognu, jer i oni rade od toga da ti radiš, od toga da ne možeš ni da ubaciš dete u obdanište, jer ih nema jednostavno dovoljno preko toga da, ne znam, ono, neki finansijski
dobro potkovani ljudi gledaju samo svoj interes i kao ne znam, ne plaćaju puno cenu u državnim obveštenjima, bla, bla. To su stvarno sve ono, da kažem, mislim da ću se suzdržati od te kuknjave i da bih samo poručio da mi je jako drago da budem ovde na ovom skupu, da mi je jako drago da znam da postoje ljudi za koje smatram da imaju intelektualne kapacitete da ovakve stvari barem u ovom teorijskom delu i ovako na nekim susretima ljudi sprovode u delo i da se nadam da će u jednog dana biti u prilici da ovoj državi na neki način nametnu to svoje mišljenje, barem po ovom pitanju, jer po meni je to kao neki osnovni nivo, ta ćelija, osnovna organizma, da je taj problem sa kojim se porodica ovde i sada pričamo, znači isključimo ovde i sada, ne ulazimo u probleme porodice u Francuskoj ili ne znam ono, ali možemo da generalizujemo čak i na tom nivou, znači kažem na svetskom, da se porodica susreće sa mnogo bolesti i mnogo problema. Sad, zašto je to tako? Ako uzmemo da porodica ima neke, pa to isto sad nije kao neka suvoparna definicija iz sociologije, nego eto kao ja sam nešto malo danas logički razmišljao šta da vam pričam, ono možete ovde, podelio bi prilično onako laički, nestručno sve te funkcije koje ja obavljam, koje sam u porodici iz koje sam došao primetio da porodica obavlja funkcije, podelio bih na te prosto neke, kažem, fizičke, ne znam, reproduktivne, u smislu ono, donošenje na svet novog života i omogućavanje da on preživi. I one druge koje su u suštini možda još i važnije, to su te neke edukativne funkcije. I sad ako posmatramo te funkcije porodice jedne i druge, vidimo da u suštini verovatno one smetaju nekome kao takve. Znači, očigledno da ljudi previše ima na planeti i da je neko na taj način sprovodi kontrolu populacije, verovatno. Znači, ne samo ugrožavanjem porodice, već i propagandom potpuno drugih načina ponašanja. Pritom ne pričamo o onima koji su se desili 10.10.2010. nego zapravo pričamo o propagandi i potpuno drugih načina ponašanja nekih ljudi koji bi po svojim seksualnim preferencijama mogli da zasnuju porodice iz koje bi mogli da se rode novi ljudi. A sada da pričamo o toj vaspitno-obrazovnoj funkciji. Vaspitan, obrazovan, smeran, moralan čovek očigledno nije dobra jednika potrošačkog društva, tako da to je negdje da ja vidim i ovde ne postoji ništa sporno. Ako je čovek na strani dobra i ako misli dobro drugim ljudima, o ovome bi trebalo da razmišlja na ovaj način na koji razmišljaju organizatori ovog skupa. I samo bi sad bih se vratio na to jednom jako friškom, da kažem, anegdotom koja mi se desila danas kada sam na svoju Facebook stranicu okačio, znači to je sad ta zavisnost od tehnologije, tu možemo da pričamo zaista o zavisnosti od tehnologije, kada sam okačio u nameri da ispromovišem i ovaj skup i svoje gostovanje na njemu, obaveštenje da je li kao gostujem ovde i koja je tema i koja će tema biti mog izlaganja, javili su se neki momci, ja sad, to je ona, to je ta fantastična lakoća interneta, ono, svako može da ga ima, sa mišljenjima kao, super, super je tema, dobro je to, da, treba pričati o porodici, ali sad upotrebili su jako pogrdne reči vezane za organizaciju skupa, gde dolazimo do toga da potvrđujemo moje reči koje sam rekao na početku, a sad pričamo, da kažem, o nivou Srbije, da je na snazi jako velika antipropaganda, jedna, znači, da kažem, negativna propaganda vezana za uopšte pojedince organizacije koje žele se bave ovakvim temama i uopšte za samu temu, jer na samu temu se baca ljaga, znači, bacanjem ljage na ljude koji je potežu, u stvari, sve vreme, tako da mi imamo ovde apsurdnu situaciju da se, a imao sam prilike sad i da pričam sa ljudima sa kojima sam učestvovao u prošlom ovom izlaganju, baš vezano za taj nesretni, što su nazvali ljudi kontramiting. Ja ne znam čemu život je kontra, znači ono, ako je to bio kontramiting smrti. I hteo bih da kažem da ovo vidim kao neki nastavak priče koju sam sa Dverima srpskim započeo vezano za porodičnu šetnju koja se desila neposredno pre
parade ponosa 10.10.2010. u Beogradu ili ti neposredno pre dolaska Hillary Clinton u Beograd. I da bih hteo da kažem da mi je ovo neuporedivo draža prilika nego ta koja je bila nekako, da kažem, više reaktivna, nego ovo je više neko, ovo vidim kao mnogo bolju priliku, znači kada čovjek preduzima poteze neke proaktivne, nego kao odgovor na nešto što ga tišti, kao što je to tada bilo. I tako da bih zamolio, no ako posle, pošto sam relativno ograničen sa vremenom, nažalost, izvinjavam se, ako ne budem sačekao vaše pitanja, da molio bih za razumevanje da ne bude nikakvih pitanja vezana za gej paradu, jer to nema nikakve veze sa porodicom. Sad prvo bih krenuo, da kažem, u neko kao izlaganje od definicije porodice, sa kojom smo sigurno svi imali prilike da se susretnemo još ono u osnovnoj školi, ne znam, ili srednjoj, više sam zaboravio kada se počinje sa učenjem sociologije. To je ona neka, ne znam, ono, da li je to još od marksizma ili od kad, kao da je porodica osnovna ćelija društva. I sad, to je jako figurativno, po meni lepo poređenje, pošto kao društvo koje je jedan složen organizam sastoji se iz tih svojih ćelija i njegovo zdravlje i njegova bolest u suštini počinje od tog ćelijskog nivoa, što je ono, da kažem, u biologiji slučaj sa svim organizmima. I sad, nažalost, ovde kapiram da ste svi porodični ljudi ili već dolazite iz nekih porodica, kad ste već ovde na ovom skupu, i drago vam je što ste članovi porodice, znači svesni ste sa kakvim bolestima se susreće porodica danas, i da je to verovatno glavni problem, s obzirom da je to taj, kao, pođemo od te definicije,